autorice Ivana, Martina i Tihana su nas odlično pripremale za ovaj koncert. Tako da, eto, mislim, što se tu ima reći, evo, kao što vidite, svi se pripremaju i onako, trema je u zraku, ali držimo se, bit će to super. Nekako sam se normalno opustio, sam se potpuno, tako da ja mislim da će danas biti sjajno, jedno čekam stvarno. Zadovoljni da ćemo pametiti ovaj dan zauvijek.